Poštovane kolege, sledi obraćanje predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, gospođe Maje Gojković. Predsednice, izvolite. Poštovane dame i gospodo, danas sam održala sednicu kolegijuma Narodne skupštine Republike Srbije, koja je zakazana i najavljena prošle nedelje. Tema današnjeg kolegijuma je bilo rasprava i otvoren dijalog o tome kako unaprediti rad Narodne skupštine Republike Srbije i na koji način da poslanici i ovaj saziv Narodne skupštine Republike Srbije bolje zastupaju interese građana koji su i glasali za nas. Mogu da kažem da sam zadovoljna današnjim sastankom, da sam zadovoljna načinom i sadržinom diskusija koje se danas čulo od strane šefova poslaničkih grupa koji su uzeli učešće na današnjem kolegijumu i u ovoj raspravi. Učestvovali su dve opozicione partije, dve opozicione poslaničke grupe, to je Srpska radikalna stranka Vojislava Šešelja, dakle njegova poslanička grupa i poslanička grupa Liberalno-demokratske partije Čedomira Jovanovića. Želim takođe da se zahvalim poslaniku Miladinu Ševarliću što je prisustvovao ovom kolegijumu. Posebno zadovoljstvo mi je zato što je on poslanik, jedan dobar domaćin koji je, moram da podsjetim javnost, izbačen iz poslaničke grupe Dveri samo zato što je imao različito mišljenje u odnosu na Boška Obradovića i samo zato što je iskazao želju da učestvuje u plenumskim raspravama u Narodnoj skupštini Republike Srbije, što i čini već nekoliko nedelja. Osnova rasprava je svakako i zaključak koji je donet da je potrebno da svi zajedno razmislimo o izmenama i dopunama važećih pravila procedure po kojima radi Narodna skupština Republike Srbije. Ovu proceduru, želim da naglasim još jednom, su 2009. godine doneli upravo oni poslanici iz partija koji delimično bojkotuju rad ovog parlamenta i to sam danas saznala da je to doneto u julu mesecu u vremenu kada se održavaju vanredne sednice sa izuzetno važnim temama bez prava da se suštinski raspravlja o ovom poslovniku. Dakle, poslanici su i ovde predstavnici poslaničkih grupa govorili da su zaista nužne izmene i dopune ovog važnog akta kako bi se omogućilo bolji rad u Narodnoj skupštini Republike Srbije u ovom sazivu, u onom vremenu koje imamo još pred nama do redovnih izbora. Dakle, i radikali i liberali su izneli svoje predloge koje će izneti i u pismenoj formi i predati meni kao predsedniku Narodne skupštine Republike Srbije i o tome ćemo nastaviti da diskutujemo u kom pravcu ćemo dalje ići. Tražili su više vremena svakako za raspravu o njihovim amandmanima, kako urediti taj deo procedure podnošenja amandmana, ali naravno svi su se osvrnuli i na ove predloge dopuna dnevnog reda koji su zaista izgubili više svaki smisao. Želim da kažem da smo se zajednički svi prisutni, ja naravno kao koja sam predsedavala ovim važnim sastankom i dijalogom parlamentarnim,
složili oko toga da je važno da svi poslanici učestvuju na predstojećim sednicama našeg parlamenta, gde su najavljeni zakoni kao što je, da kažem, kolokvijalno zakon o švajcarcima, odnosno zakon koji je danas usvojen na vladi Republike Srbije, koju očekujemo da u toku današnjeg dana bude predat i ovde Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, važna tema rasprave o zaduženjima dela građana naše države u švajcarskim francima, koji su eskalirali jednim problemom u kojima takođe su učestvovali pripadnici bivšeg režima, koji su prosto podsticali građane Srbije na uzimanje kredita upravo u švajcarskim francima. U maju mesecu će u proceduru ući Tijanin zakon, vrlo važan zakon, i nadam se iskreno da će svi poslanici učestvovati u ovom diskusiji, ovom važnom zakonu, kojima će se na potpuno drugačiji način urediti kaznena politika, uvesti doživotna kazna zatvora za silovatelje i ubice dece, maloletnih osoba i žena koje se nalaze u drugom stanju, odnosno, kako se to zakonski kaže, bremenitim ženama. I naravno, u maju mesecu, do kraja prve polovine ove godine, imaćemo važnu sednicu posvećenu Kosovu i Metohiji. Predlozi koji su došli od opozicionih poslaničkih grupa koje su učestvale danas u kolegijumu su da obavezno toj sednici prisustvuje predsednik države, da razmotrimo izveštaj i njegov i naravno poslovnički vlade Republike Srbije, da prisustvuje i predsednica vlade kao i ministri, a otvorena sam naravno na sledećem kolegijumu koji ćemo imati u maju mesecu pred tu sednicu, da saslušam i predloge za druge ličnosti koje bi želeli da koji bi poslanici želeli da prisustvuje ovoj sednici, a u skladu sa poslovnikom koji važi za naš rad. Dakle, mogu da sumiram, kažem da sam veoma zadovoljna današnjim sastankom, današnjim razgovorom, koji je pokazao da je parlament upravo mesto u kojem se odigrava politički dijalog između legalno i legitimno izabranih predstavnika građana ove države, da to svakako nije ulica i da o svemu može da se razgovara na ovom mestu koje je i predviđeno za dijalog i političku razmenu mišljenja. Izvolite. Dakle, u kom pravcu se razmišlja, da li je problem samo amandmani i podnošenje dopuna dnevnog reda, a drugo, deo opozicije ipak nije došao na sednicu. Kako vidite taj deo i da li ima prostora prosto za dijalog dalje? Hvala. Da, rekla sam vam da je bilo diskusija, da su o tome najviše razgovarali i liberali i radikali, nazvaću ih tako, da je najveća prepreka poboljšanju rada svakako potreba da se izmene i dopune procedure poslovničke o radu Narodne skupštine Republike Srbije. Gospodin Čedomir Jovanović je najavio da će u pismenoj formi tačno dati na koje izmene i dopune misli. Takođe će to učiniti i poslanička grupa Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja, ali i drugi, bez obzira što su predstavljali poslaničke grupe poslanika koji podržavaju rad vlade Republike Srbije, su rekli da će učestvovati u tome i da je potrebno da svoje izmene i dopune donesemo u najvećem mogućem konsenzusu, mnogo većem od proste većine kakva je bila kada se taj poslovnik
donosio poslednji put. Znači, učinit ćemo sve da kakve god da izmene i dopune usaglasimo, da to bude doneto u najvećem mogućem konsenzusu. Za drugo pitanje koje ste mi postavili, naravno da su otvorena vrata za sve poslanike ovog parlamenta, za sve šefove poslaničkih grupa, ja ću nastaviti da ih pozivam i na dalje kolegijume, pred svaku sednicu za koje se oceni da su veoma, odnosno najvažnije ili veoma važne teme na dnevnom redu ovog parlamenta, jer ovde se razgovara, ovde se vodi dijalog, ovde se zastupaju građani Srbije, ulica nije mesto na kome bilo šta može da se raspravlja. Mi smo legalno i legitimno ovde izabrani, kao što sam u svojstvu predsednice Narodne skupštine Republike Srbije izabrana legalno i legitimno velikom većinom poslanika u ovom parlamentu. Dakle, nastavit ćemo da poštujemo zakone ove države. Zahvaljujem. Projekcija kada bi te izmene mogle da zažive s obzirom na trenutnu situaciju da opozicija bojkotuje parlament? Deo rada našeg parlamenta, deo rada, molila bih zbog građana Srbije da budemo veoma precizni, i deo opozicije. Ne mogu to da prejudiciram zato što čekam konkretne predloge u pismenom obliku i ne želimo da donesemo bilo kakve izmene i dopune koje će biti odmah sad i zadovoljiti samo mali broj poslanika jednog parlamenta. Ne želimo da nam se dogodi kritika poslovnika kao što postoji za ovaj koji je donet 2009. godine od strane poslanika koji su danas najveći zagovornici toga da je poslovnik ili sam ja nešto što koči unapređenja rada našeg parlamenta, nego želimo to da uradimo zaista na način da najveći deo broj poslanika konsenzusom odluči da je to pravi put koji otvara poboljšanje i unapređenje našeg rada. Hvala. Hvala.